Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Ako su preci naše korenje, kakav smo mi danas njihov plod? Da li se možemo isceliti ako nam je predački koren bio bolestan? Na koji način se povezati sa predačkim nasleđem i osetiti blagoslove koji su nam dati? I na koji način su umetnici kao moderni proroci ili kreatori budućnosti povezani sa tim? O svom duševnom i duhovnom razvoju i unikatnom životnom putu kroz faze buntovnice, revolucionarke, pobornice LGBT populacije, koja je živjela princip sex, drugs and rock'n'roll, sve do moderne konzervativke, koja se upoznala sa šamanizmom i plemenskim životom i vratila se hrišćanstvu, pričamo sa slikarkom i konceptualnom umetnicom Biljanom Cincarević. Biljana Cincarević je slikarka i konceptualna umetnica. Magistrirala je 2014. godine na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu u oblasti zidnih slikarskih tehnika. U svom likovnom izrazu bliska je modernom realizmu, gde istražuje prirodu žene od erotskog do duhovnog, dajući doprinos feminističkoj umetnosti. Široko i neformalno obrazovanje je poslednjih deseta godina stekla proučavajući duhovne filozofije kao drevne i ritualne tradicije plemenskih naroda koje je posećivala na raznim kontinentima. Takođe, višegodišnje proučavanje Biblije uporedo sa studijama slikarstva vidimo u njenom konceptualnom radu, ali i u poslednjem slikarskom ciklusu, gde ona nastavlja kontinuitet svrhe umetnosti, a to je traženje uzvišenog i čovekovog rasta. Njujorška art scena joj je uvrstila među 100 umetnika za 2013. godinu u knjizi The New Collector's Book. Održala je govore studentima na Univerzitetu Massachusetts u Bostonu i Sabanči Univerzitetu u Istanbulu kao izložbe u galerijama ovih univerziteta. Učestvovala je u javnim debatama i tribinama u okviru ljudskih i ženskih prava, ekologije i socijalnih politika. Aktivno planinari, čisti reke od smeća i zagovara ekološke akcije kao i zaštitu tradicionalnih vrednosti i zdravih stilova života. Godine 2014. osniva udruženje građana Dobro u svrhu razvoja siromašnog sela Žarevo u opštini Brus. Članica je udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajna Srbije od 1999. godine. Dobar dan, Biljana, dobro mi došla. Zdravo, bolje te našla. Jako mi je drago što si izdvojila svoje vreme da se danas podržimo u emisiji Život u balansu, razgovori sa dušom i razgovaramo o svemu onome što u stvari čini život jednog umetnika i jednog, da kažem, vrlo zanimljivog i osobenog konceptualnog stvaralaca koji mnogo toga o sebi zapravo tka u svoje radove. Skoro si imala izložbu koja se zove Odbrana i zaštita, koja je posvećena muškom principu. Ti kao neko ko je bio istaknut u feminizmu, ajde tako da kažemo, je imao potrebu, odnosno imala si potrebu da napraviš takvu izložbu, šta je ona zapravo imala kao poruku? To je bio logičan sled nakon dugogodišnjeg istraživanja ženskog principa, jer ženski princip ne može ni da postoji ako ne postoji zdravi, izbalansirani muški princip. Istražujući i posmatrajući sve to oko sebe, zaista sam uvidela potrebu da bi trebalo da se pozabavim tom temom, jer svima nama fali zdravi muški princip, kako u društvu, tako u porodici, u javnom životu, u državi, na svetu. I moja istraživanja su jako duboka, jako sadržajna. I ne samo istražujući po čitavom svetu, već i u našoj tradiciji i u našoj istoriji naročito, u stvari uvidela sam koliko je taj muški princip ranjen i koliko je istraumiran, isto koliko ženski. Tako da je izložba trajala mesec i po dana neplanirano, jako je lepo prošla. Dosta slika je posvećeno, da kažem, čak i taj ritual koji sam radila, to jest performans, jer svi moji performansi su imaju ritualne elemente. Ritualni performans koji sam radila jeste da imao je za cilj isceljivanje muškog principa na osnovu nekih starih običaja kada se nešto isceljivalo, šta se izgovaralo, i to ja radim u svojoj umetnosti na svoje i na opšte dobro.
Od malena si nekako težila ka slobodi. Kada su te pitali šta ćeš da budeš kada porasteš, govorila si slobodna. Šta za tebe sloboda podrazumava i šta je ta tvoja sloboda? Pa još kao mala ja sam imala jako velika pitanja uopšte o smislu života, da li postoji život posle smrti, ko je stvorio Boga, šta je bilo pre nego što je nastao prostor, univerzumu, šta je bilo pre toga. I to je mene, jako su me ta pitanja opsedali jer nisam znala odgovor i osjećala sam se jako malom, jako nemoćnom i užasno me bolala glava od svega toga i onda sam shvatila da neko ko zna sve to ili ko traga za tim, on treba da bude slobodan jer nema prepreka u tome. I u stvari ja želim da budem slobodna jer ako si slobodan imaš vreme, imaš sredstva, nemaš šefa i nekako možeš da raširiš svoje krila i da letiš u bilo kom pravcu. I nisam znala kako se zove ta profesija jer sam ja uzela dosta vremena razmišljajući o tome čime ću ja da se bavim, čime ću da se bavim, veterinar, doktor, ne znam, pevačica, ono, to sva deca su nešto izabrala. I to mi je bilo sve nekako ograničavajuće, jer ja sam tragala za tim nekim odgovorima, jer to je mene u detinjstvu me to pratilo. Zahvaljujući mom dedi koji mi je pričao i koji je guslao i naše epske pesme i pričao o raznim stvarima i o Bogu i o đavolu i o bajkama. I on je meni otvorio jedna magična vrata gde sam ja ušla u neki univerzum, gde sam shvatila u stvari kako je to sve tako veliko i široko. I tako da sam zaista nešto sam ja odabrala da budem umetnica, nego ja to nosim u sebi. S obzirom da je moja muška linija, da su svi bili umetnici, da je moj deda, pradeda bio pinter, da je pravio burad za vino samo sa tri alata, imao je testeru, sekiru i teslo i iseče drvo, obradi ga, osuši ga, savije daske i pravi burad koje neće da curi. Mislim, to je stvarno umetnost. Tako da moj tata je restaurator, radio je restauraciju gipsanih i fasadnih skulptura i pravio je te kalupe. Ja sam se igrala u njegovoj radionici, tako da je sve to nagomilo i nekako izrodilo jednog umetnika. O tom predačkom nasleđu i umetnosti u genima ćemo takođe pričati nešto kasnije, ali mene zanima taj tvoj slobodarski duh koji je prosto tebe nagonio da budeš tragač u sobstvenom životu i raznim fazama razvoja, pa si tako prošla faze i buntovnice i revolucionarke. Na koji način si živela taj deo svog života i šta ti je on dobro, a šta loše doneo? Da, ja sam to sada uvidela. Jer u stvari, sa godinama, nakon tolikog iskustva, vi dobijete, morate da dobijete neki zaključak, neku mudrost, ukoliko ste uspeli da izvučete zaključak, onda trebate i da skupite neku mudrost. Tako da, evo, ja sa svojih 40 i nešto godina sam zagrebala malo nešto od te mudrosti na osnovu tog mog iskustva i mogu sada da kažem iz ove perspektive da ne samo sve ono što sam ja radila, nego sve ono što mladi danas rade, što su mladi ikada radili i naši preci kao mladi što su radili, to je jedno normalno ponašanje da ti kao mlad trebaš da budeš istraživač i da budeš buntovnik i da rušiš sve neke postavljene zakone, neka pravila, roditeljska uputstva i tako dalje, jer želiš da izgradiš sebe, da iskušaš sebe. Nesvesno mi to radimo. Ali na tom putu se nalaze jako velike zamke. Ovaj svet uopšte nije gostoljubiv i nije dobronameran. Ovaj svet je jako opasan. Proučavajući Bibliju dugo godina, u poslednje vreme sve više citiram Bibliju i Hrista. U jednom momentu je Hrist rekao ceo svet je u vlasti zloga. I ceo sistem je postavljen tako da u stvari hvata u zamku one naivne i one koje nemaju visoku svest. I to su mladi, oni su najveći target. Ja sam bila jedna od tih. Ići u tom pravcu da istražujem, da budem buntovnica, da rušim sve neke postavljene norme, etike, moral i tako dalje, sam se dosta olupala, ali sam, hvala Bogu, sačuvala živu glavu i zdrav razum. Zahvaljujući moje porodici koja je imala zdravu osnovu, oni su meni ugradili zdrave životne navike i moralne kodekse.
moji dedovi, moje babe i čitava moja familija koji su onako zdravi ljudi u svom kodu, su mi to utkali i to se sve nosi iz porodice. Međutim, mislim, sad ćemo da zadremo u neko drugo pitanje. Jeste da je to mene sačuvalo, ali postoji nešto što vi nosite iz porodice, nosite iz svog predačkog nasleđa i iz svojeg karmičkog života, jel te? Ta neka tri paketa tereta. I to počinje da se aktivira već u sredinom 20-ih, kasnih 20-ih, u 30-im je već jako aktivno. I onda se suočavate sa tim teretima. Svako od nas imao neku traumicu. Da se uplaši od psa ili ne znam da ga je neko zlostavljao ili šta god dajte u školi da je isto bio zlostavljan. Svako od nas povuče neku traumu iz detinjstva. I to nam ostavi neki ožiljak. I mi to, pošto je to bolno, mi to guramo ispod tepiha i ode u nesvesno. A onda nesvesno počinje da upravlja našim životom tako što vibriramo tu traumu i onda se štitimo. I onda u tom svom štitu jačamo taj naš ego koji postaje destruktivan, ne samo za nas, nego po druge takođe. I nije samo ego, nego su to kompleksi niže i više vrste i tako dalje, i sad da ne odemo u razne psihoze i tako dalje bolesti koje su izazvane tim traumama. Meni su isto tako neke moje traumice i traume počele da se aktiviraju, ne samo iz detinjstva, već sam osetila da donosim zaista nešto mnogo veliko i duboko. Svi mi to nosimo, ali ja kao umetnik, i mislim mi umetnici, imamo jako filigranski osjećaj, emocije i intuiciju. I da dođemo do onog što smo pričale, zašto su svi umetnici boemi, zašto piju, drogiraju se i vode raskalašan život. Pa to je kao u onoj pesmi, pijem da zaboravim. Trebam da ugasim ono što me pritiska, ono što je moj teret, što je moja bol, ono zbog čega sam nesrećan, ono što čak ne postoji u mojoj svesti kao nešto, šta je to što mene pritiska, što me boli. To je u dubokom podsvesnom, u stvari, to je transgeneracijski transfer, prenešeno. Oprosti što te prekidam, upravo htjela da te pitam. Da li si saznala i spoznala koja je tvoja lična trauma bila? I ti si baš mnogo radila na sebi. Da, pa kako da ne. Pa ja jednostavno kada sam osjetila tu težinu i količinu tog nečega što pritiska moju dušu i taj neki teret koji nosim na leđima, nisam htjela da okrećem glavu i da kao pravim se da je sve super, idemo nasmejan, lep život, ovo ono. To se aktiviralo kada sam ušla u proces razvoda. Onda, znate, kada vam se ruši jedno, drugo, treće, nijedan razvod nije lep. Ništa nije lepo kada se završava i kada se ruši. I to je aktiviralo u stvari sve te neke moje terete i neke moje traume koje sam imala. I onda sam počela da čitam, počela sam da se bavim time, da vidim šta je to. Znači, ja sam od uvijek bila tragač. Znači, razvod je praktično bio okidač i ta neka, da kažemo, blaga depresija u kojoj si neminovno toga zapala. To je neminovno. Da, neminovno da te depresija uhvati i da te drži pod svom, zato što prosto ne možeš da dišeš, ne možeš da nastaviš dalje. Nisam mogla da nastavim dalje. Imala sam malo dete, razvodim se, ja sam slikarka. Kako dalje da nastavim? Hvala dragom Bogu. Postoji neko ko ti naši duhovni vodiči i zaštitnici, naši familijarni vodiči, naši sveci koji nas čuvaju i štite, mi nismo toga svesni uopšte kolika je to zaštita. Da su me oni, tek sam to kasnije otkrila, da su mi malo po malo izveli su me na pravi put. Ali pre toga si dosta tragala. Bilo je tu svega i svačega. Dakle, na studijama kada si izučavala Bibliju, si se približila čak i Jehovinim svedocima. Posle toga si obilazila razna plemena i u Indiji si takođe boravila. Šta je bila kritičnija tačka? Rekla si šta je tvoja tačka preokreta, to je bio razvod. Pre toga je počelo istraživanje religija i generalno tog principa života Jehovinih svedoka. Da li si nekad bila blizu tome da
da uđeš u sektu na taj način. Da, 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 da. Da, pošto sam imala tu duhovnu glad i zaista sam imala potrebu da saznam mnogo više i mnogo dublje. To u mojoj tradiciji nekako u nekom momentu, znate kako, 80-ih i 90-ih godina u knjižarama kod nas ste mogli da nađete duhovnu filozofiju iz svakog zemaljskog kutka, osim da nađete duhovnu filozofiju s naše tradicije. To kao da je bilo programirano da ne sme ništa iz pravoslavlja da se pojavi nešto što mi možemo da čitamo, jer to je taj komunizam, to je agenda, to je toliko očigledno. Tako da ja nisam mogla nešto da pronađem i da čitam i da vidimo, jer je to bilo kao, to je bilo bez veze, to nije bilo trendy, to nije bilo in, to nije bilo cool. Tako je, to je bilo programska šema sistema. I onda sam ja naravno tragala za indijskom filozofijom, za onom, i onda se tu pojavili su se neki hrišćani koji pričaju o Hristu, o Bogu i tako dalje. To su, eto, bili ta sekta Jehovnih svedoka. Oni su jedna masonska tvorevina koja možda ima jedno 80 godina i oni su toliko, to je tako dobro napravljeno, da imaju 80% toga, oni govore isti, oni studiozno proučavaju Bibliju i jako dobro je poznaju, što se meni jako dobro, jako mi se dopalo, jer sam zaista podrobno ušla u sve pore biblijskog istraživanja, ali naravno tu je ono najopasnije, to jeste da u stvari vam seče korene, seče vam tradiciju, seče vam identitet, što je u stvari taj masonski zadatak, da vas izdvoji iz društva i da vas pripoji tamo da budete njihov vojnik na jednom kad se bude nešto aktiviralo, onda, jer je sedište u Brooklynu, u Americi. A kada si to spoznala kao opasnost u stvari? Pa, nisam spoznala, prosto to je bio moment kada ja sam proučavala, znači, i sa njima i sa još raznim nekim crkvama i onda bila sam zaista na korak da se potpuno predam tom hrišćanskom životu. Međutim, onda sam se zaljubila u nekog koga nije trebalo, a u stvari trebalo je. I tako da sam otišla putem ljubavi i onda sam se totalno okrenula na opozit. Sex, drugs and rock and roll. To je ono ja što uvek pominjem. I zaista sam živela taj rock and roll, koji isto bio jako promovisan od sistema kao nešto fenomeno, kao zadovoljstvo, samo hedonizam, da, buntovništvo i tako dalje, i seks, i droga, i sve. Mislim, ja, hvala Bogu, nisam nikad otišla predaleko ni u čemu. Ali koliko je to značajno, zapravo, i hvala ti mnogo na iskrenosti, što si sad pomenula taj jedan segment svog života gde si, da kažemo, srljala u propast. Šta bi savjetovala danas Biljani iz tog perioda? Šta bi savjetovala roditeljima koji imaju decu? Nijedna zdrava osoba, to jest nijedna osoba iz zdrave porodice neće otići u neku sektu. I mi moramo da imamo te programe da lečimo naše traume koje su slojevito utkane u naš DNK. Ja sam jednom prilikom, mislim, pošto sam putovala, jel te, po raznim krajevima sveta, istražujući stare tradicije, stare običaje i rituale u raznim urođeničkim plemenima od Amerike, Severne Amerike, Južne Amerike, Afrike, Azije i tako dalje, i boravila sam u tim plemenima. I to su plemena, zašto sam išla, mislim, ja sam dok sam bila mlađa obilazila sve velike metropole i glumila kao i sve ove mlade devojke. Seksi grad. Seksi grad, da. A onda sam otkrila to jedna takva taština i da je to sve jedna fasada. I pošto sam umjetnica, jel, sam krenula da istražujem neke dublje stvari koje imaju vrednost. I kako sam krenula da isceljujem sebe u stvari, onda sam saznala tamo u nekom plemenu ima neki šaman koji radi to i to i celi će ti dušu. Šta su Biljana šamani zapravo za eto gledaoce koji ne znaju? Šta su šamani, šta su oni i čime se bavaju? Da, šamani su iscelitelji u jednom narodu, u jednoj tradiciji. I oni, njihova medicina kojom oni leče je hiljadama i hiljadama godina stara. Međutim, njihova medicina je autentična, isključivo je efikasna, najefikasnija u stvari za
njihov narod, za taj DNK tog podneblja, tog kontinenta. Mogu oni da pomognu i belim ljudima i tamo, tako dalje, ali recimo 80-90% tog mogu da ti pomognu, ali tih 10% ti u stvari menjaju tvoj kod. I to je jako opasno. Ja sam radio, bila sam u Južnoj Americi, pila sam ayahuasku i tako dalje. I to mi je pomoglo, 70-80% mi je to pomoglo, ali isto tako sam dobila nešto što sam posle morala da čistim, što je jako opasno. Šamani originalno su, reč je, potiče iz Sibira, to su sibirski iscelitelji. I u suštini, mi trebamo uvek da posmatramo koji je naš kod. Naš kod je slavenski kod, balkanski kod, srpski kod, pravoslavni kod. Znači, to je naš u Srbiji kod. Ne postoje šamani. U Srbiji postoje, kako da ne postoje? Postoje samo što mi kod nas ne zovu šamani, nego i zovu iscelitelji, travari, vračarice. Vrač je doktor. To su ljudi koji znaju da nameštaju noge, nogu, ruku, zgloba ako ti iskoči, ako ti se pomije, da znaju da ti kažu pi ovaj čaj ako te boli želudac, ili znaju te bajlice da ti ovaj... To je mnogo starije od hrišćanstva. To je isto hiljadama i hiljadama godina prenešeno s kolena na koleno i u našem genetskom kodu to stoji da smo mi imali to iskustvo preko naših predaka i to je u redu. Međutim, opet postoji ta jedna stvar da taj ko te isceljuje mora da ima visoku svest, mora da bude bogobojazan čovek. Jer svaka alatka može da se upotrebi kao oružje. I mnogo je važno da taj čovek posti, da ide u crkvu, da ide na liturgije, da... Mislim, ja ne preporučujem sada da ljudi idu i da tražete ljude koji isceljuju. Mislim, naravno, idite ako vam iskoči zglob, nađite nekog za koga svi pričaju da namešta, 100% je potvrđeno, to uradite, naravno. Ja sam uvijek za te stvari. Ali što se tiče ovako tih nekih, da kažemo, nekih proročica i tako dalje, nemojte da tragate za proricanje budućnosti, jer to je... Nema potrebe za tim. To ljudi rade najčešće kada su u nekim jako velikim životnim teskobama i kada traže neku vrstu pomoći, zar ne? Jer pokušavaju da nađu odgovore na pitanja koje ih zadesi. Pa to je to. Naravno, ja sam isto tražila na taj način, ali u suštini najbolje bi bilo da se... To treba da se uči u porodici, znate, to treba da se uči u školi, to trebaju sveštenici u crkvama da pričaju. Šta te najviše čuva i štiti? Čuva i štiti te dobra dela. Nema veće amajlije od dobrih dela. Ti ako učiniš nekom nešto dobro, učini mu dobro, nemoj da očekuješ da će taj da ti vrati, jer taj ti neće sigurno vratiti. A će ti doći s druge strane. I to je taj zakon univerzuma. Kako je Hrist rekao, šta seješ, to ćeš požnjeti. I to je amin. I isto tako, trebamo da budemo svesni, eto, mi činimo dobra dela, radimo dobra dela, a loše nam se vraća. Pa mi vraćamo ono što su naši preci radili, ona zlodela, pa mi sad to moramo da vratimo. Jer oci jedoše kiselo grožđe, sinovima trnu zubi. To je odgovor na sva pitanja zašto patimo, zašto nam je ovo, zašto nam se dešava, zašto. Šta je lek tu? Prihvatite svoj teret, budite strpljivi i činite dobra dela, skidajte sa sebe sve negativne osobine, ljubomoru, zavist, mržnju, krađu, mislim. Čistite se od toga. To je zadatak svakog čoveka na planeti. Da bi se neko očistio, mora da ima visok stepen svesti. Nažalost, nemaju ga svi. Meni je jako zanimljiv to ideja života još dok si tragala. Doći ćemo do predačkog nasleđa, zapravo to je nekako i tema ove emisije. Ali gde si sve bila, u kojim sve plemenima, šta si dobro usvojila, a šta si videla kao opasnost? I šta se od svega toga što si iskusila, videla, saznala, spoznala, može implementirati i na ovim prostorima u svakodnevni život? Da. Sad pokušat ću da se setim. Recimo, bila sam nekoliko puta u Južnoj Americi, u Peru i u Boliviji i u Brazilu. I
Posjetila sam nekoliko plemena, bila sam u Shipibo, u Michigenka i tako dalje, a plemenima koji žive baš u džungli. I par nedelja sam provela sa njima i pila njihove medicine i tako dalje, ne bili našli lek za svoju dušu. A onda sam bila u Africi, bila sam sa Masajima. Od njih sam učila neke druge stvari. Učila sam o kultu predaka i uopšte o kultu poštovanja duha prirode. Bila sam u Mongoliji u Daka plemenu. To je pleme koje živi potpuno isto tako izopšteno od ljudi i žive sa irvasima, to su njihove domaće životinje. I oni su isto jako, jako drevni. Učila sam od njih kako se povezati sa duhom predaka, sa duhom prirode i kako u stvari obnoviti savezništvo sa spiritima prirode koji su naši preci imali nekada davno. Imali su savezništvo sa duhom planine, imali su savezništvo sa duhom reke, imali su savezništvo sa duhom drvetom, zavetnim hrastom, imali su savezništvo sa nekom biljkom koja leči ili sa totemskom životinjom. I mislim, pričala bi vam, ova emisija ne može, mislim, ne mogu to ni svi da razume, jer su to zaista neke duboko i duhovne i spiritualne stvari. Meni je to blisko jer je, mislim, moj deda je bio iscelitelj i moj pradeda je bio iscelitelj i moja čukum baba je isto, oni su lečili ljude iz toku i tako dalje. Meni je to jako blisko i u mojoj porodici i u mom kraju, to je nešto što prosto, i zato ja, a nekom to nije blisko. Neko ko je rastao u komunističkoj porodici gde nije čak ni verovao ni u Boga, ni u šta, njemu je sad to previše ekstremno, tako da ne bih te detalje pričala ovde zato što prosto da se to ne bi pogrešno razumelo, ali ja kao umetnik naravno uvek imam dobar izgovor da kažem pa ja sam umetnica, ja mogu šta god. Tako je. Tako da ja to već imam u svom DNK, da je meni to blisko da to istražujem. I onda sam u stvari povezala sa tim koliko se uništava priroda, recimo kad sam učila kako se pravi savezništvo sa duhom prirode, koliko je ovaj svet u vlasti zloga, da se opet vratimo na Hrista. Ali si javila da zlo jeste potrebno u nekom trenutku, zbog čega? Da bi se svako od nas iskušao da se vidi od kakvog je materijala napravljen. Jer se zlato kuje u vatri, jer se dijamant brusi, a to nije lak posao. I nije lako nikom od nas da prođe kroz patnje, kroz bol, koji traje i traje godinama, ili nešto što želimo, što nam fali u životu, što nam fali ljubav ili šta god, a to nemamo jer nam je to presečeno. Zbog predaka nam je presečeno. Na nas se veliki teret sručio, ali niko od nas nije pristao da nosi taj teret ako nema snagu za to. A mi smo pristali pre nego što smo se rodili. Duša je večna, duša nikad ne umire. Duši treba iskustvo da prođe kroz bol, kroz patnju, ne da bi naučila, nego da bi se prosvetlila. A to je taj put, zato je zemlja na neki način neko čistilište. Jer duše moraju to da prođu. Dosta si se osvrtala u poslednje vreme na energiji, na muški princip. Koliko je neophodno i na koji način se postiže balans između te takozvane ženske energije i ženskog principa i muškog principa? I zanimljivi su mi detalje sa svoje izložbe i simbolika životinja koju vrlo često koristiš, kao i ćilima. O temi ženski muški princip isto jedna emisija ne bi bila dovoljna. Prvo da počnem sa ovim ćilimima. Moja prababa Draga je govorila, i to mi je tata me podsjeća često, kaže, kome je majka istkala ćilim vojniku koji je išao u rat? On se iz rata vratio živ. Jer majka tka molitve, tka ljubav, tka energiju, tka zaštitu u taj ćilim. Da on može da se pokrije, da sedne na njega, da ga uvuče u kaput, da prizimi i da prođe Golgotu koju su prolazili naši. I ne samo to, to je ta, da kažemo, kad
šta je magija? Magija je laserski precizna namera, izgovorena ili urađena u nekoj dinamici pokreta ili reči. Znači, to je snaga misli. Magija je, ako sam dobro razumela, najprej snaga misli koja može da bude negativna ili pozitivna. Intencija ili namera, to je magija. Kad vi sa namerom laserski precizno radite nešto fokusirano, vi kao da ga laserski brusite. To su majke radile i ja sam u stvari onda naslikala taj jedan ćilim gde sam dodala još jedan simbol koji treba da čuje i da štiti muški princip koji je jako napadnut u ovom sistemu u kome mi živimo, globalno. Muški princip predstavlja opasnost onima koji upravljaju ovim svetom, koji su vlasnici klastera korporacija i koji u stvari nas perfidno, lukavo, đavolski vam tkaju programe kroz medije, obrazovanje, kulturu, modu, politiku, naš, kroz sve moguće pore sistema i društva vam tkaju u stvari taj program da oslabe muškarca, a kao da osnaže ženu. U stvari, ženi oduzimaju moć i muškarci oduzimaju moć. Jer ako žena izađe iz svog ženskog nežnog principa, da bude nežna žena, da bude majka, da bude mudra, jer šta je u stvari odlika ženskog principa? To je kreativnost. Mi kreiramo život u sebi, kreiramo, muškarac napravi kuću, žena napravi dom. Muškarac donese namirnice, žena napravi jelo. Muškarac da seme, žena napravi plod. I to je taj balans između muškog i ženskog, da muškarac nešto uradi, žena napravi. On je lider, on treba da krči put, da se žena ne bi mučila, da naša nežna koža ne bi ogrubela. Zato muškarac treba da bude lider. Žena treba da bude kraljica, gospodarica svog doma, svog dvorca, svog poseda. Ona je mud, mi smo uličenje mudrosti zato što mi imamo intuiciju, imamo te hormone koje nam putem intuicije omogućavaju da čuvamo i štitimo potomstvo i uopšte našu kreaciju, da li je dete, da li je dom, da li je knjiga, da li je posao, da li šta god. Mi smo te kreatorke. Muškarci su graditelji, oni grade, oni ugrubo prave, a mi onda idemo tkamo sve te finese. To taj sistem hoće da nam oduzme. Da nam oduzme kreaciju života, tkanje životne mudrosti, da nas stave u vojnički šinje ili ono, naređivačku politiku, ono, da smo... Može žena i to, ali onda žena gubi ono što je ona, ono što je ona u njenoj suštini. A opet muškarcu, da je muškarac nežan, da plače, da ono... Pa koja žena žele da ima pored sebe muškarca, neko koja se... Zamena identiteta, da. Da, to je agenda. Spominjala si magiju koja može biti, odnosno intenciju koja može biti pozitivna i negativna, ali i prokletstva. Šta je razlika između magije i prokletstva prema tvom viđenju? Pa, magija ne može da se primi tamo gde gdje ne otvorite vrata. A vrata se otvaraju lošim delima, grehovima, zlodelima. Jer čovek koji je ispravan, koji je moralan, koji je zdrav, koji poštuje Boga i poštuje svoju zemlju i svoju ženu i voli svoju decu i čini dobro drugima i poštuje prirodu, njemu nijedna magija ne može ništa. I ako su njegovi preci isto to tako bili, taj takav čovjek je zaštićen svojim dobrim delima. Magija može da... Znate kako, opet da kažem, ovim svetom vlada zlo. I to zlo je osposobilo neke ljude, dalo im tehnologiju putem koje oni mogu da prave još više zla. I onda takvi ljudi sa takvom tehnologijom šire to zlo i onda... Ljudi, kada su povređeni, svi mi reagujemo. Ja prva reagujem kada impulsivno reagujem. Kod mene je najveći zadatak da budem strpljiva, da udahnem 2-3 puta, pa tek onda sutra dan da odgovorim, a ne odmah. Jer ako odgovorim, onda to seče mač. E, znajući za ljudske slabosti, knez ovog sveta je pustio takvu tehnologiju i onda ljudi jedni drugima prave užasne stvari, iz povređenosti, iz osvete,
iz mržnje. I to je najveće zlo koje postoji ovde. Ljudi trebaju da se čiste, da dobro... Zato ja idem čistim reke. Idem čistim reke zato što prvo poštujem, volim prirodu. Čistim reku zato što čistim svoje krvne sudove na taj način. Čistim reku jer čistim predačke grehove. Čistim reku zato što čistim predačke crne magije koje su bile utkane u moje porodično stablo. Dobra dela čiste zlodela. Idite, činite dobro dela, kolektivno dobro dela čin. Onaj ko oštećuje prirodu, onaj ko seče, poseče stari hrast, zavetni hrast, onaj ko ide bez pitanja i otvori rudnik, bez da skonsultuje duh prirode i planine, da mu odnese daritvu, da kaže treba nam to i to, da napravi pogaču, da odneseš kao što se radilo i kao što se radi, kao što sam ja to viđela i u ovim urođeničkim plemenima, kad hoćete da uzmete nešto od prirode, obratite i se, ona će da vam da, ali neće biti nus posledica koje neko posle ispašta. Neko ko godinama iskopava, driluje, vadi, crpi, sisava, celo brdo iseče i odnese. Pa njegova deca će da ispaštaju zbog toga. Ti čak sa ovim bogatim iskustvom spiritualnog razvoja i raznih obilazaka i plemena i posvećenosti hrišćanstvu i vrlini kao tako, odnedavno imaš i radionice na temu predačkog nasleđa. Ako sam dobro razumela, dosta je posvećeno i takozvanim nekim, ne mogu da kažem ritualima, ali načinima posvećivanja precima, od paljenja sveća do darivanja ili darovanja, kako li... Daritve, da. Daritve, tako je. Šta je simbolika svega toga i da li mi zaista možemo da se izlečimo od tih predačkih prokletstava ili loših intencija koje su nam preneli u nasleđe? Da, ja držim radionice o precima jednomesečno, ja to objavljujem na Instagramu, najavim recimo na 7 do 10 dana i na tim radionicama u stvari pričam o važnosti tog kulta poštovanja predaka koji mi imamo u našoj tradiciji koji je skoro zaboravljen. Znači ja ne pričam ništa što i ne govorim nešto što ne postoji ovde kod nas, pričam o važnosti zadušnica i o toj daritvi koju mi iznosimo u obliku hrane precima na groblje. To je mnogo važno. To postoji, to sam otkrila svuda u svetu. Mislim, imate Diaz de los Muertos u Meksiku, u celoj Južnoj Americi u stvari, to imate i u Africi, imate i svuda, da se malo alkohola, rakije prospe za pretke. To ima svoje značenje i objašnjavam šta je to do tančina u stvari na tim radionicama. I ne samo to, nego pričam šta u stvari neke osnovne stvari, šta znači zapaliti sveću, šta znači obratiti se svom svecu, šta znači napraviti slavski kolač, šta znači slaviti slavu. Ali ja to sa jedne energetske i duhovne strane pričam. Mislim, ja nisam sveštenik. Sveštenik će pričati iz teološkog ugla. Ja pričam iz ovog tradicionalnog, našeg, narodskog, šta to znači. I u stvari na taj način obnavljam, želim da obnovim svako ko je zainteresovan, da želi da, jer komunizam je uništio toliko toga, tu tradiciju je prekinuo i zbog toga smo jako laka meta da može svaka novotarija, ideologija svetska da nam kultura i fashion da nas ono napravi po njihovom modelu, a onda smo samo prazne ljušture, isisat će nam duš. I to osjećam kao svoju misiju, mislim, ja nemam potrebe da sad radim to, ali ja to radim iz ljubavi i to je jedan od mojih zadataka u stvari da govorim o toj predačkoj tradiciji, o obnavljanju predačke tradicije, o važnosti za naš opstanak, za naše zdravlje, za naše isciljenje, jer ako nam je zdravo korenje, ako iscilimo naše pretke kroz sebe, na taj način, obnavljanje i činjenje tih tradicionalnih običaja, mi u stvari obnavljamo i taj koren koji je možda prekinut i onda zdravi životni sokovi iz prošlosti, iz zemlje, u stvari mogu nas osnažiti i dati nam jednu snagu, jednu lepotu, čovečnost, mudrost i osigurati naš opstanak dalje u budućnost. Zbog toga je to važno, ja to zato i radim, to je
Koliko su zapravo familijarni sveci važni i šta sa onima koji pripadaju drugim religijama koji nemaju tako nešto za daritvu? Da. Mi nismo svesni koliko, kako blago smo mi sačuvali. Kako je pravoslavlje, u stvari, kada se širilo ovde, oni su lokalne običaje sačuvali i, naravno, hristijanizovali su ih, prilagodili su, što je skroz okej. I ti familijarni zaštitnici, to su naši svetitelji koji su postojali i pre nego što je bilo hrišćanstvo ovde, svaka porodica imala svog zaštitnika. I to je ta naša slava. I taj svetac je domaćin našeg doma. Prvo to treba da budemo svesni, da on stane u našem domu i da je on zaštitnik. I jednom ili dva puta, neko i više puta godišnje, u stvari treba da se umesi taj kolač koja je daritva tom svecu. To nije žrtva. Hrist je najveća žrtva. On je rekao, pošto je u stvari savršeni Adam, jel te po biblijskoj mitologiji, on je bio savršen, ali posle svog greha je dobio decu. I mi smo svi nasledili Adamovim greh smrti i umiremo, jel te? A onda je došao Hrist koji je bio isto tako savršen kao Adam, položio svoj savršeni život da bi nas otkupio od tog ropstva grehu i smrti. Da sve grehe koje smo mi počinili i sve grehe koje su naši preci počinili mogu biti oprošteni. Jer do Hrista je vladao zakon, oko za oko, zub za zub, život za život. Nije mogao da se oprosti nijedan greh. Kada je on položio svoj život, on je nas otkupio od toga. Tako da mi kada radimo na sebi, kada prihvatimo Hristovu žrtvu i kada prihvatimo Hristovo učenje, mi imamo mogućnost da nam se oproste i naši gresi i gresi naših predaka. I onda taj kolač koji pravimo našem svetitelju, to nije žrtva, to je daritva, da nahranimo našeg svetitelja, da nam bude veliki i jak zaštitnik doma, našeg života, naše dece, porodice, naših bližnjih, našeg posla i svega onog što sačinjava kompletno naš život. Žito, to je simbol predaka. Mi na taj način hranimo pretke. Hranimo njihovu snagu u nama, njihov DNK u nama, da aktiviramo mudrosti, da aktiviramo veštine, znanja, sposobnosti, talente. Zato se to radi. Jedan od mojih učitelja je bio čuveni mali doma Somme, koga često pominjem. On je doktor nauka, ima dva doktorata, dva mastera, profesor, predavao je na univerzitetu u Majamiju, bestseller pisac, isto tako afrički šaman i afrički starešina. I on je držao predavanje po svetu na temu predačke tradicije. I dva puta je bio u Evropi, jednom kad je bio u Sloveniji, ja sam otišla na tu radionicu o precima, sad da ne detaljišem vremena, i u suštini sve to što je on pričao i predavao sve te rituale o kojima je on pričao, ja sam videla da mi to sve imamo u našoj tradiciji. Onda sam se pitala kako to da mi u našoj tradiciji imamo nešto isto zajedničko kao što i u Africi. I onda sam shvatila da postoji ta univerzalna kosmogonija, kulta predaka, da je to nešto integralno svim narednima, da ti trebaš da poštuješ pretke na taj način. I onda kada sam ga pitala, dobro, da mrtvi stvarno jedu tu hranu koju mi njima iznosimo, kako je sad, zašto mi kad radimo parastose ili pravimo daću na zadušnicama, kako sad, to meni bilo strašno odvratno, kao sad se jede ta hrana na groblju. I onda je on meni rekao, kao, jel vidiš ovaj moj telefon? Ja kao, da. Neka kao plastična igračkica, bez veze potpuno. Sad, to je kao smešno izgleda sad. Ali ja sad pritisnem tu određeni red dugmića i ja budem u kontaktu sa nekim ko što nije pored mene, nego na drugom kontinentu. Ta smešna igračkica je tehnologija koja meni omogućava da budem s nekim u kontaktu ko nije pored mene. Kaže, isto je i sa ritualima. Rituali su samo jedna smešna, glupa tehnologija koju mi ne razumemo, ali ta tehnologija je jako drevna, koju su naši drevni preci nam ostavili, su njima dali sveti tu tehnologiju, da budemo u kontaktu sa njima na taj način što hranimo njih, u stvari hranimo njih u nama. Biljana, hvala ti najlepše. Hvala tebi što si me pozvala, imala sam priliku da govorim o ovako važnim stvarima. Hvala ti. Hvala najlepše.
Moja nedeljna doza inspiracije bila je Biljana Cincarević, konceptualna umetnica i slikarka koja je prošla jedan jako zanimljiv razvojni put od buntevnice, revolucionarke do moderne konzervativke. Verujem da ste uživali u ovom razgovoru i za sam kraj pogledajmo koja je njena misao vodilja.